Jutros nešto posle jedan sat posle ponoći, požar je uništio pekaru i palačinkarnicu Dva brata u ulici Gruje Devića u Somboru. Ljudskih žrtava i povređenih nije bilo, a vlasnici lokala sa porodicom koji su bili na spratu iznad spaljenog objekta takođe nisu povređeni. Uz akciju Odeljenja za vanredne situacije vatrogasnih jedinica, požar je lokalizovan i zamenik osnovnog javnog tužioca kao i policijski inspektori izvršili su uviđaj. U toku prepodneva objekat i vlasnike lokale, porodicu Kijerhani, obišli su predstavnici lokalne samouprave i obavestili ih da će sve strukture grada Sombora, javna i komunalna preduzeća, biti angažovana na sanaciji izgorelog objekta i da će grad Sombor nadoknaditi svu pričinjenu štetu vlasnicima koji u Somboru žive i rade unazad 4 generacije. Danas se u gradu Somboru ponovo desio nemili događaj kao i 2004. i 2008. godine. Nalazimo se na mestu gde je zapaljena pekara naših sugrađana koje su već treća generacija u Somboru, a u godini u kojoj grad Sombor obeležava 70 godina pobedi nad fašizmom, činjenica je da on i danas nije pobeđen i grad oštro osuđuje ovakav vandalski čin i zahtevamo od nadležnih organa da pronađu počinioce i da ih adekvatno kazne. Žalosno je da se u 21. veku ovakve stvari događaju. Sombor je multikonfesionalna, multietnička, multinacionalna sredina i ovakve stvari se nikako ne mogu tolerisati. Gradsko veće je donelo odluku da se sva materijalna šteta praktično nadoknadi vlasnicima pekare. Drago nam je jedino da osim materijalne štete nikakve druge štete nije bilo, obzirom da je u vreme paljevine i porodica se nalazila gore na spratu. Po nezvaničnim informacijama uzrok još uvek nije poznat, a na tome rade svi relevantni organi.